Ćao, gde ste, tu ste, šta ima? Danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje. I ljudi, idemo napraviti novi mod. A bla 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 bla. Pa će bude kako bude. I evo nas u našem svetu. Treba da ubijemo biće, pa da idemo na piće. I sad će nam se učita naš svet, pa evo sad će. Jao, što? Evo ga, napokon, stigli smo. Puh, što ovo? Što ovo? Puh, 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 što ovo? Što to? Aj, nema se, će da pravimo. Šta nam fali? Može da napravimo kuću. Svašta može da napravimo. I dok ja cepam drva i pijem piće, treba mi semenke. I za farmu. Ja prodajem neke fore. Treba da ubijemo glupu kokošku. Ajde ću ovamo, posle da pijem pivo. Ću ovamo. Sada tu daram, znači. Sad. Rip. Ajde, brate, više crk. Tako. Sada trebamo ići od... Ali nećemo sići kao da skačemo, nego ovako. Normalno će da siđemo. Ovdje je dobro za kampovanje. Sad ćemo taman ovdje imamo šumu, znači sad će da se ukopamo negdje, bilo gde. I dok mi pravimo pod i skidamo mod, ima da se zbuniš. Otkud ja sad znam šta sam uopšte i kazao. Ne pitajte me. Nema veze nikakve. Ovdje će da napravimo kućicu. Ja skočim na feder, pa feder pukao, pa mi se zavukao. Fu, pičku materinu, gde sam ja sad otišao? Jebe mu mater u kurac. Znači, nemojte da mislite da ja ne znam da psujem. Puh, što nema ovdje? Puh, puh, puh. 耶，巴蒂。
Idemo sad tamo opet do potoka, kako ja kažem, potoka. I napravit ćemo ovo. A gdje baš sad nađe spruce wood? Opa. Ovdje ti je dobro. Samo ga ovako namjestim. Ovo će za sad da bude baza. Znači, znam da uopšte ni ne liči na bazu, ali vredi da posluži za ova 3 dana, koliko god bude bilo potrebno. I sad treba srušiti ovu reku. Ne, upade. Pa jebem ti mater. Što nećeš? Sad kad tu bio, znači, što me ne bih. Sad treba da napravimo ovo. Treba da napravimo pod i mod. Dok mi pravimo pod i skidamo mod i pravimo bunker, radit ćemo svašta. I don't have rime. Kako Englez kaže kurac. Šnicganem. Nadam se da će biti lep. Šnicganem. Šnicla gana. I ja uopšte neću, treba uskoro da odjavim epizodu, pa kao što se sve me lepo bliže kraj, nadam se da će doći kraj i ovom isto videu. Doći će kraj i ovom videu. Nadam se da vam se svidjela ova epizoda. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!